Stići još je jedan divan dan. Požurite ka tutku, uz vrcku i čupku, probot bit će čaroban. Jastučići, njih igra raduje. Srećko dugme nema, novo već se sprema. Čika uča, ušiće sve. Sunčan dan pred nama je, sada će vam stići jastučići. Mali. Napadni ga! Meni! Zdravo! Divan dan za fudbal! O ne, moje trepavice! Ups! Vidi mene. Mali, pazi. Uf. Baš si mali. Nisam te videla. Moja si! Gol! Izvini, mali, mislio sam da si ti lopta. Bolje da ne igraš ovu igru, mali. Ti si mali. Zdravo, mali. Nije baš zabavno kada si mali. Hajde. Odvešću te do kružnog toka. Tu, drži se, mali. Baš si mali. Tutko nije ni video da si ispao. To se obično meni dešava. Uvek meni. Poguraj me, mali, ali ne prejako, da se ne prehladim. A? Tebi je to guranje baš slabo. Ajde, gurat ću ja tebe. Idemo. I to je zahvalnost? Nije se ni pozdravio. Izgleda da će kiša. Hej, mali, druže stari, baš sam se pitao kud si nestao. Tako si, mali, ponekad te jedva primetim. Upadaj, vodim te čika uči. I mali je jednostavno nestao. A mali je mali da uradi bilo šta. Da, ili nam pokvari zabavu, ili nam smeta. Nije on jedini. Izvini, Lale. Mali treba da poraste ako hoće da se igra sa nama. Hej, Ljutko! Hvataj! Umalo da mi slomiš glavu. O, ne. Ne možemo da je izvadimo. Treba nam neko mali da je dohvati. Mali! Tu, evo nas, mali. Zdravo, Tutko. Zašto si došao? Zbog malog, veoma je tužan što je tako mali. Tužan je što je mali? O, ne. Pa, gde je sad? Ne znam, sad je bio tu. Treba da nam dohvati loptu.
Pa da ste malo razmislili kako se osjeća, možda bi bio tu da vam pomogne. Ne treba da ga zapostavite samo zato što je mali. O, Čika Uče je u pravu. Nije trebalo da ga zapostavimo. Pa gde li je sada? To ćemo lako da saznamo. Hajdemo! Magični prozor će da nam pokaže gde je mali. Beco, može li pomoć? Gde je mali? Da, u pravu ste. Mali je na kružnom toku. Hvala, deco, baš ste mi pomogli. Hajdemo, moramo da nađemo drugara. Da! O, mali, baš si nam nedostajao. Hej, i mi smo tebi nedostajali. Nadam se da je dobro. O, zaboleće me stomačić. Evo ga. Hvala ti na pomoći, mali. Bravo, mali. Najbolji si. Nema veze koliko si mali. Uvek ćeš da nam budeš prijatelj. Zapamtite, svi su dobri u nečemu. Nema veze da li su veliki ili mali. A i igra nam nije ista bez malog.